U životu svakog srednjoškolca i njegovih roditelja matursko veče ima posebno mesto. Željno se iščekuje, pažljivo planira i bira garderoba za to veče, a ne manje važno je i mesto proslave i naravno muzika. Ne zna se da li su više uzbuđeni maturanti ili njihovi roditelji. A tu su i njihovi profesori koji će to veče, kao i prethodne 4 godine, budno da motre i paze na svoje đake, ali da se to veče i zajedno provesele i proslave završetak školovanja. Okupili smo se ovdje da ispratimo još jednu generaciju maturanata. Oni su sada završili svoje srednje školovanje i dalje, da li će se zaposliti ili će nastaviti da studiraju. To su sva dobra deca, oni će uz srednju školu su postali dobri mladi ljudi kojima su dalje otvorena sva vrata za zaposlenje i za dalje škole. Ove godine, kao i prethodnih, srednju tehničku školu Nikola Tesla u Šidu završilo je ukupno 5 razreda, 2 razreda na trogodišnjem i 3 na četvrogodišnjem školovanju. Ovo je svakako najlepši dan u školskoj godini, posebno svečan, za njih važan, a i za nas. Ispraćamo još jednu generaciju, nama kao prosvetnim radnicima, posebno njihovim roditeljima, ovo je zaista poseban dan, a oni će verovatno tek kasnije da shvate koliko je ovo važno u životu. U životu ih čekaju velike obaveze, nažalost ne baš i tako sretna budućnost, ali ajde da se nadamo da će uspeti u životu, da se snađu i da ostvare ono što su osmislili. A što se tiče nove generacije, naravno, svaki godin stiže nova generacija, opet iz početka, ali i pored svega nadamo se da će biti u redu, da ćemo imati dovoljno učenika i da ćemo i njih, baš kao i ovu generaciju, izvesti na pravi put. Od ovog juna Šid je bogatiji za 16 školovanih trgovaca, 14 automehaničara i bravara, 27 poljoprivrednih tehničara, 24 elektrotehničara računara i 11 mašinskih tehničara za kompjutersko konstruisanje. Svima koji upisuju fakultete želimo da se upišu, a oni koji su odlučili da ovim okončaju svoje školovanje, da što pre pronađu posao. I jednima i drugima matursko veče ostaće u lepoj i trajnoj uspomeni na završetak srednjoškolskih dana.